Fuck all the problems, I would better like to do shots at a party. Ok ljudi, veliki pozdrav od vaš Doza. Znam da sam vam obećao pre dosta meseci da ću pričati o nemačkom pasošu i kako do nemačkog pasoša. Ok, za svakoga je drugačije, jer svako ima neki drugačiji problem ili ti drugačiji posao ili nema posao ili mu fali nešto. Sad ću ja vam otprilike kažem ono kako je bilo kod mene, to jest šta je meni trebalo za nemački pasoš. Pa ćete verovatno moći po tome da se fokusirate, organizujete i da vidite, da skupite sve što vam treba. Na kraju će oni vama reći, ej, ovaj papir mi ne treba, ej, treba mi taj papir, ej, morate mi doneti ovo, jer ja živim u Bayernu. U Bayernu je mnogo strožije nego što u Berlinu. Aufenthalt možete da kupite definitivno u Berlinu za jako male pare, ali ne bih preporučio da to radite, jer ako prelazite granicu, onda ste u velikom problemu. Osim toga, evo mogu da vam kažem ovde koliko sam ja platio moj Aufenthalt, znači 67 € Erlaubnis Aufenthalt. Sam platio i njega sam dobio kao karticu, jel, meni je to kao ona kartica, sa tim sam mogao da putujem stvarno svuda po Evropi, i to sam uradio zadnji put 11. septembra 2025. Onda su me zeznuli, jer ja sam već 2024. predao za nemački pasoš, ali su mi nedelju dana posle mog Aufenthalta novog koji sam morao da platim da bi putovao u Srbiju, odgovorili da sam dobio nemački pasoš i da treba dođem da ga podignem. I onda sam nemački pasoš platio 255 €. Aufenthalt su mi uzeli i uništili ga. Kako je đubre. Inače, od 2024. juna negde, nama je dozvoljeno, nama ljudima iz Srbije je dozvoljeno da imamo dvojno državljanstvo. Treba iskoristiti to, jer nemački pasoš vam pomaže da putujete u preko 180 zemalja. Da, sa srpskim pasošem možete isto da putujete u svakakve zemlje širom sveta, ali vam treba viza. Ne samo to, u većini prolazite takvu proveru gde će vas najverovatnije odbiti. Budimo realni, srpski pasoš nije ono što je bio nekada jugoslovenski. Svi znate o čemu pričam. Tako da, ja sam hteo da se odreknem srpskog pasoša 2023. da bi uzeo nemački. Zahtev za prestanak državljanstva Republike Srbije, otpust ili ti odricanje. Kao što vidite, prazno je. Jer sam bio dobro razmislio i odlučio sam da to ne uradim, jer želeo sam nemački pasoš kako bi mogao lakše da organizujem svoj život ovde. Slušajte, nije tako lako ovde u Nemačkoj uzeti kredit ovde u Bayernu sa srpskim pasošem. Može svako da priča šta hoće, ja sam to dokazao mnogo puta, ne samo što se tiče mene, nego sam poznavao jednog retarda, malo stariji čovek koji mi je pričao, ne, to je moguće, tebi neće da daju, znaš, ti si kao romske nacionalnosti. Srbin meni priča nešto, gde mi posle prizna da je dobio kredit od nekih 20.000 € tako što je od 20.000 € platio ovog lika koji mu je dao kredit, neki Turčin ili šta je već, i dao mu je 5.000 € zato što mu je ovaj dopustio kredit. Plus mu je bio što je imao stalni ugovor na poslu. To je veliki plus. Ljudi, nemojte da slušate druge, nemojte da padate na njihove fore, jer na kraju ta laž koju oni vama pričaju i prodaju, na kraju se to sve vidi. Kao što se videlo kod ovog Milana, jel? Lik je, pazi, pričati jedno, radi drugo. Ja ne volim takve ljude i ja sam to provalio odmah, što je najgore, stariji čovek, brate, sramota stariji čovek. To je ono što ja uvek kažem, da sa Balkancima ne želim da imam posla i nemam posla i bežim od njih vrlo rado. Zašto? Pa zato što mnogi žele da vam postave nogu. Ovde preko kao da vode neki tajni rat. Ne daj Bože da ti koji si juče došao uspeš, a ja koji sam 10 godina ovde ne uspem. Isto tako znam jednu spremačicu, u stvari znao sam jednu spremačicu koja je radila u Minhenu, u jednoj radnji u kojoj sam ja radio, jako skupa radnja. Ona je posle 3 meseca uzela Audi Q4, neću da lažem, ne znam ni ja. Nije mi bilo jasno kako je uzela i ona meni govore, pa lako, pasoš, radiš. Ja rekao, alo, ja sam tada bio 8 godina u Nemačkoj. Ne možeš ti meni da kažeš da si tek tako uzela auto na kredit. Pa meni neće da daju jer ti treba neko ko će da vauča za tebe. Znači neko ko će da za tebe da svoje ime i prezime u slučaju da ti ne platiš, da ti pobegneš,
oni hvataju tu drugu osobu koja će da plaća tvoje račune i dugove ili će tebe da pošalju na sud. Na kraju i ta žena je izašla sa istinom da nema srpski pasoš nego hrvatski i da su joj dali stalni ugovor na poslu zato što je poznavala tog čoveka za kojeg ona čisti. U svakom slučaju da, to su te neke stvari koje se meni ne dopadaju kod naših ljudi, izbegavam ih i bežim od takvih. Znači, zakučeni su prvi, ali da kažu istinu, niko ništa. Zato sam ja tu da vama sada sve ovo predočim i da vam kažem kako ide i šta vam sve treba za ovo. Najbitnija stvar od svega jeste da prvo odete u Landratsamt ili u Bürgerhaus ili kako već i da tražite listu podataka koja vam govori šta vam sve treba za nemački pasoš. Znači, kad budete dobili tu listu, onda možete po toj listi da se organizujete, kao na primjer što sam ja ovde dobio, evo ga, i onda po toj listi vi jednostavno skupljate svu dokumentaciju koja vam je potrebna. Kao na primjer, vorzulegen sind, znači ono što treba da donesete je Lebenslauf eigenhändig geschrieben, znači morate da pišete vaš lični CV za pasoš, znači ne za posao, nego za pasoš. Zašto želite pasoš? Šta ćete da radite kad dobijete pasoš? Šta vi mislite kakve pogodnosti taj pasoš pruža? Bla, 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 bla. Ein aktuelles Passbild. Znači da donesete jednu sliku za pasoš, ali da bude aktuelna, ne starija od 6 meseci. Zavisi u kom ste gradu, ja mislim da vas negde čak i slikaju. Neću da lažem. Zatim, Geburtsurkunde alle einzubürgernden Personen. Znači, Geburtsurkunde. Potreban im je vaš rodni list. Internacionalni, molim vas, jer tako, u Nemačkoj ste i oni to treba da razumeju. Internacionalni rodni list. Ako ste bili u braku ili ste u braku, treba im Heiratsurkunde. Treba im venčani list. Podaci vašeg supružnika ili vaše supružnice, kada su rođeni, kada ste rođeni i tako dalje. Gegebenenfalls Scheidungsurteil. Ako ste bili razvedeni, njima treba isto tako i razvod ili ti razvodni list, koji sam ja morao prvo da prevedem. Kada sam ga preveo, morao sam da udarim apostolski pečat na to i onda da im nosim. Jako bitno, ljudi, znači ako ste se razveli i nemate još razvodni list ili ti razvod na papiru, obavezno što pre to morate da uradite. Neće vas puno koštati, ne više od 200 €. Heimatpass mit Aufenthaltserlaubnis elektronische Aufenthaltstitel. Tu vam treba srpski pasoš ili bosanski pasoš ili hrvatski pasoš. U stvari ne, Hrvati su u Evropskoj uniji. Treba da uzmete vaš pasoš, da ga unesete isto tamo zajedno sa svom dokumentacijom i ako imate, a morate imati definitivno, ako ste duže od 5 godina u Nemačkoj, sigurno imate, Aufenthaltserlaubnis, znači Aufenthalt ili ti tu karticu i to isto nosite i predočite sa vašim pasošem. Arbeitgeberbestätigung. Jako je bitno da budete u radnom odnosu duže od 6 meseci. Znači, nikakva šala. Duže od 6 meseci morate biti u radnom odnosu kako bi mogli da podnesete zahtev za nemački pasoš. To oni jako gledaju. Einkommennachweis. Ovde traže od vas vaše 3 zadnje plate, to je platne liste, da vide da vi stvarno radite. Zatim, treba im Nachweis zu alte Vorsorge. Nachweis zu alte Vorsorge. Šta je to? To plaćamo mi svi koji radimo, koji smo u radnom odnosu. A to je vaša lista, uplatna lista penzionog fonda. I to tražite od Deutsche Rentenversicherung. I ako se ne varam, kao što i ovde piše u stvari, zadnjih 60 meseci im treba. Znači, zadnjih 60 meseci. Slušajte, to je jako bitno da oni vide da ste vi to plaćali, da ste bili u radnom odnosu tih zadnjih 60 meseci. Evo, kao što možete da vidite kako to izgleda, tačno koji mesec koliko ste vi uplatili, to je koliko su vam oni automatski skinuli za penzioni fond. Sledeće što se traži, Nachweis über ausreichenden Kenntnisse der deutsche Sprache. Oni traže potvrdu da ste vi išli u školu i da ste učili nemački jezik. Ta potvrda, kako se to uradi? Pa ovako. Vi ste bili u školi, radili ste A1, vremenom ste radili A2, morali ste vremenom, ako ste želeli bolji posao, da radite i B1. B1 vam je ok, ne treba da idete dalje, nije potrebno. Znači, sa B1 možete
da predate svu ovu dokumentaciju vezano za nemački pasoš. Ono što je još bitno, uz ovu potvrdu, to je tu vašu diplomu gde piše da ste završili B1 kurs, jako je bitno Schulabschlusszeugnis, znači da ste završili neku školu, ili Berufsabschlusszeugnis, ili neko zanimanje da imate završeno, i sertifikat Deutsch B1. Znači, to je to što sam rekao, nemački jezik, sertifikat B1. Zatim, Nachweis über Einbürgerungstest. Pazite, sve ću ja ovo vama da pokažem kako to izgleda. Kako to izgleda kod mene. Vi ćete ići u drugu školu, to će izgledati možda drugačije. Nachweis über Einbürgerungstest. Morate da radite Einbürgerungstest. Ja sad kada sam završavao B1 nemački jezik, ja sam uz B1 radio i test za Orientierungskurs. Orientierungskurs i Nachweis za Einbürgerungstest, za nemačko državljanstvo test, je isti, ljudi, isti. Oni su tražili iste stvari da ja radim 2 puta. Znači, 2 puta da položem test koji se zove drugačije, ali je isti, ljudi, to vam je istorija Nemačke. Eto, to vam je istorija Nemačke i kako da se ponašate u Nemačkoj, otprilike, mislim, na šta Nemci obraćaju pažnju, na šta ne, Orientierungskurs i Einbürgerungstest. Eto. Wohnraumnachweis. Ovo je bitno. Da imate vaš stan ili ako živite već sa nekim, jako je bitno da im predočite isto i ugovor o stanu i koliki je vaš stan. Selbstständige betriebswirtschaftliche Auswertung der letzten 3 Monate. Ok, ovi što imaju svoje firme, što su selbstständig, što znači ljudi koji su privatnici, moraju zadnja 3 meseca da predoče sve ovo što sam već rekao, znači AOK, da plaćaju svoje zdravstveno osiguranje i tako dalje. I ovde lepo piše, je nach Rechtsgrundanlage die Einbürgerung und Einzelfall können weitere Unterlagen angefordert werden. Znači, vezano za zakon, zavisno koji ste pokrajini u Nemačkoj, zakon se menja. I oni će po tome, tim promenama zakona, da traže od vas ekstra dokumentaciju vremeno, ako ste u toku te promene zakona vi predali dokumentaciju za nemački pasoš i možda se nešto desi pa im treba ekstra papir i šta ti ja znam, to će oni sve vas blagovremeno da obaveste i tražit će od vas to. I evo na kraju piše Die Einbürgerungsgebühr beträgt bei Abschluss des Verfahrens. Cena za odrasle 255 €. Za decu 51 €. Mnogo jeftinije za klince. Tako da, eto, dobili ste i većinu informacija odmah na početku. Ali sad ću vama da objasnim kako to i šta izgleda. Znači, Lebenslauf trenutno nemam, jer ja sam to njima predao i to je ostalo kod njih. Oni uzimaju neku dokumentaciju i ne vrćaju vam više to uopšte. Ovo je ono što su tražili od mene kada je prošlo neko određeno vreme gde sam ja već predao svoju platnu listu, to je svoje platne liste, 3 meseca 2024. Taj proces. U stvari nisu oni to na silu zadržavali, nego to tako je išlo, ja sam se zaposlio, prošlo je 3 meseca, ja sam predao moje 3 platne liste, međutim oni su rekli da mora da prođe 6 meseci. Posle 6 meseci oni su ponovo tražili nove 3 platne liste, zadnje, uvek traže zadnje. Pa je onda prošlo ponovo 3-4 meseca dok sam ja čekao da oni mene ne pozovu na prvi razgovor. Pa su onda oni opet tražili zadnje 3 platne liste. Nije nikako jednostavno ili šala, stvarno mnogo traži. Zatim, prošlo je godinu dana. Ja još uvek nisam bio pozvan. Imam taj prvi razgovor što se tiče nemačkog pasoša. I mnogo me čudilo šta toliko čekaju. Onda su oni meni poslali zahtev da im predočim novi ugovor o poslu, jer ovde u Nemačkoj ugovor je na 2 godine ili na godinu dana. Posle godinu dana pitanje je da će vam produžiti ugovor. Oni su znali da je istekao moj ugovor, jer oni vode račune i paze sve to, i onda su tražili od mene ekstra novi ugovor o poslu. Što sam i uradio. Nikakav problem, dobili smo produženje, bili smo dobar radnik, kao što i jesmo, i onda je tu došao kako se na nemačkom kaže, Arbeitsbescheinigung. Arbeitsbescheinigung mora vaša firma da vam dostavi. Znači da popuni, da ištampa i da vam preda to.
može i preko pošte, najbolje lično da odete tamo i to bude gotovo odmah istog trenutka, mislim u vašoj firmi, to bi trebalo tako da ide. Zatim dobijete potvrdu poštom da su oni dobili vašu dokumentaciju i da će vam se blagovremeno javiti i da vas obaveštavaju da ako budu opet trebali neku dokumentaciju, da će vam reći i vi to morate da dostavite, jer kad budete tamo išli, kad vas budu pozvali. Zatim, bilo je tu nekih problema, jer oni su više puta tražili od mene Arbeitsbescheinigung. Prvo im se prvo moja firma u stvari, ja sam bio u jako loša firma ljudi i po plaćanju i po svemu. Pogrešno su popunili datum i ljudi su videli da oni nisu dobro popunili moj datum rođenja i onda su tražili novu i onda smo mi ponovo popunili to je firma, sve je bilo ok i onda smo im poslali. Sad ljudi, ja sam imao taj problem gde je meni falio taj Einbürgerungstest. Einbürgerungstest sam radio u VHS školi, Volkshochschule u Bayernu. Stavit ću u ovom videu tačno u Bayernu, a verujem i širom Nemačke, gde možete da radite Einbürgerungstest. I, boga mi, on nije čest. Njega neka čekati 3 meseca. Ja sam ga čekao mesec dana, ljudi. Znači, nije to tako često, možda jeste negde drugde, ali kod mene ovde u Bayernu nije tako često bilo. I onda evo piše Freitag 36. bla bla bla, ta soba. Treba da ponesete vaš Ausweis, to jest vaš pasoš i vaš Aufenthaltserlaubnis i morate hemijsku sa sobom da ponesete, obavezno. Zatim ono što je jako bitno, evo ja tu imam, jako je bitno da im predočite Führungszeugnis, da niste bili kažnjavani. Oni vide odmah ako ste vi bili kažnjavani, tako da nema potrebe za tim, ali izvadite, uradite to jer oni to tako traže. To je ovaj zeleni papir i taj zeleni papir morate da im predočite. Evo kako izgleda taj zeleni papir, s druge strane su svi moji podaci koje ja naravno ne želim da otkrijem, ali ovako izgleda taj Führungszeugnis, mora da bude prazan i piše ovde, nema nikakvih fajlova, nema ništa. Zatim ono što sam vam već rekao, a to je upravo B1 sertifikat. Znači B1 sertifikat morate da imate, to je ovo, ali on ne izgleda tako, sad ću da vam okrenem i pokažem kako izgleda. Evo ga, B1 sertifikat. Evo kakve su ovde punkte, to jest kakvi su bodovi, koliko vam treba za koliko, za čega i šta ti ja znam. Znači ja sam dobio taj sertifikat, Orientierungskurs je isto tu u 100, posle toga morate da radite Einbürgerungstest. Uradio sam to i sad ću vam pokažem kako to izgleda. I kada uradite to, onda ste praktično na pola puta. Onda ste na pola puta, ljudi. I onda idete polako ka tome da dobijete vaš nemački pasoš. Znači imate već uplaćen penzioni fond, imate već ugovor sa poslom, znači sa firmom, to je super. 3 poslednje platne liste, pa onda radite Einbürgerungstest, pa radite B1 sa Orientierungskursom, obavezno. Pa smo rekli da vam treba još internacionalni izvod iz matične knjige rođenih. To dobijete u našoj srpskoj ambasadi. Isto tako ako ste u braku, vidite ovo crveno, to vam je vaš venčani list. A ako ste razvedeni, potreban vam je uz venčani list i razvodni list. Nemojte to da zaboravite. Onda, kada imate to sve i kada im predate to sve, onda vam oni šalju Hinweis zum Einbürgerungsverfahren. Ko želi da preda za nemački pasoš, to ste vi, to jest ja, gde ste rođeni u Srbiji, adresa ovde i onda piše kada ste predali za Einbürgerung, to jest za nemačko državljanstvo, zbog čega, da li se nešto promenilo umeđu vremenu i tako dalje i tako dalje. Zatim tu pišu različiti zakoni isto kojih se morate držati, ne smete da slažete i šta ja znam. Jako je bitno da im date sve informacije. Nemojte ništa da lažete, oni će sve da otkriju, oni će sve to da skontaju i onda ste ga najebali. Znači, budite iskreni, to je ono što vam treba sve za sada. Pazite, za sada. I onda čekate da vas oni pozovu, kada vas konačno pozovu, oni će vama reći da li fali opet neki dokument, jer ide vreme, oni stalno nešto traže, oni vide, prošlo je, 6 meseci, prošlo je radni rok ili prošlo je godinu dana, kao što se meni desilo, da li su vam produžili ugovor, da jesu, pa dajte nam sada opet 3 zadnje platne liste, reko, druže, pa dokle više. A da, isto tako odnesete im vaše diplome, vaše srednje škole u Srbiji,
nikakav problem, vi im to predočite, oni to traže, ali kad im odnesete tamo, oni se mnogo ne zanimaju sa time. Razumete? Jako je bitno da imate dobro iskustvo ovde, jer naša škola se tamo baš mnogo i ne računa. Ja imam 2 diplome iz Srbije, odneo sam ovu bolju 4-godišnju, imao sam i 3-godišnju, tako da vam preporučujem da jednostavno budete spremni i da imate uvek nekog keca u rukavu ekstra, kao što su diplome. Iako su tražili, a iako im ne treba, ja sam ipak odneo 2 diplome i prvu godinu fakulteta, to sam isto odneo, to se ovde računa, ljudi, to je jako bitno, iako oni našu školu, kao što sam već rekao, ne gledaju tako, ali kada vide da ima tu i više dokumentacija, oni budu mnogo zahvalni. Kada dođete na razgovor, slušajte me, jako je bitno da slušate šta vam oni govore i šta vas pitaju. Ja sam otišao tamo, kod mene je bila jedna začkoljica. Sedite tamo, staklo između vas i te 2 žene, jedna koja piše sve što vi kažete, sve što njena starija koleginica kaže, i ta starija koleginica koja vam postavlja pitanje. Kod mene su bili jako fini i imali su strpljenja, što je meni bilo jako bitno. Nekad se desi da, pazite, postoje ti neki ljudi koji nemaju strpljenja, kojima je dan jako mutan i koji su mnogo nezadovoljni svojim životom, jer oni tu energiju prenesu na vas i onda vam jednostavno ne odobre nemački pasoš. Zato što njima je dan bio tako loš i verujte mi da taj ljudski faktor znači mnogo u bilo čemu ovde u Nemačkoj. Verujte mi, pa čak i za Aufenthalt, čak i za neke manje stvari. U svakom slučaju, seo sam tamo, popričali smo, žena me pitala kako je posao, htjela da vidi kako ja pričam nemački, oduševila se, mislim, ja sam ovde već sada 12 godina, skoro 13, i videla je da je moj nemački dobar, pričali smo o mnogim stvarima, pa čak i o mojoj porodici. Sad, ja sam tu imao jedan problem za koji verujem da vi nemate. Taj problem je moja bivša žena. Zašto je moja bivša žena problem? Pa problem kao i svakom drugom. Zašto je moja bivša žena bila problem? Zato što ona mene 2024. prijavila u policiji da sam ja pretio oružjem njoj deci. I sad ta prijava je stojala u policiji dok nije prošlo 3 meseca i onda ta prijava pada u vodu jer ona mene nije odvela na sud jer nema nikakve dokaza za to. Sad, žena je rekla ovako, ja imam tu prijavu, iako je prošlo 1.5 godina, ja imam tu prijavu i mi moramo da pričamo o tome. Ja rekao, nije nikakav problem. Zašto? Zato što sve ono što vi kažete se snima. Sve to što se snimi i sve to što se zapiše ide kod sudskog veštaka, to jest kod sudije, izvinjavam se. Ide kod sudije i sudija pregleda snimku i pregleda vašu dokumentaciju i sve ono što ste vi rekli, što ste zapisali i sve ono što je ta mlada cura ili mlad čovek zapisao, jel tako, što ste vi pričali tamo. I na osnovu toga on određuje da li ćete vi dobiti nemački pasoš ili ne. I onda sam ja gospođi odlučio da ispričam da jednostavno tu nije bilo nikakvog oružja, niti je bilo ko nešto loše rekao njoj. Svaki put u mom životu, kada deca treba da dođu kod mene na 3 nedelje, na 2 nedelje, na nedelju dana, ona eskivira to, prijave me policiji ili me jednostavno blokira na WhatsAppu da ja ne mogu da vidim i čujem svoju decu. Taj put kada je ona mene prijavila policiji, ja sam bio u jednoj vezi. I baš zato što sam bio u toj jednoj dužoj vezi, ozbiljnoj vezi, gde je ta osoba živela kod mene, deca su je zgotivila, zavolela i svaki vikend su jedva čekali da dođu. Tada u to vreme deca su dolazila, odlazila, sve je išlo kao po loju. Super je bilo, čak sam ja otvorio na kratko firmu za čišćenje i to je sve išlo nekako, međutim, đavo ne spava. Bilo je krivo i deca su trebala da dođu kod mene na 3 nedelje. 3 ili 4 nedelje. Imali su taj veliki raspust, ja sam se mnogo radovao, to je prvi put da ćemo provesti dugo toliko vremena zajedno. Šta više, stvari u tome da moj sin, posle svakog vikenda provedenog sa mnom, on traži i želi da živi sa mnom. I ja sam od uvek mislio, hej, deca moraju da imaju i majku i oca. Ne želim da pravim nikakve probleme, međutim, ona je bila ta koja u stvari pravi problem.
iskoristila je priliku da me prijavi, jel, kad sam ja trebao decu da pokupim. I to je trajalo 3 meseca. 3 meseca ja nisam bio video decu prvi put. I ja sam to toj ženi objasnio, pokazao sam joj snimke kako se ponašaju moje deca sa mnom, kako se ja ponašam sa mojim klincima. Žena je videla snimke, slike, ja nisam znao da žena zna srpski. U stvari hrvatski, ali nema veze, to je to. I ja sam joj pustio dosta videa, ona je gledala dosta videa mene i dece i videla u jednom videu kako se ja ponašam sa decom, šta mi pričamo na srpskom, pa na nemačkom i tako dalje. I ona je rekla, ja razumem sve šta vi kažete, jer moj svekar je Hrvat. I kaže, ja razumem sve ono što je rečeno u videu. Ja vidim da ste vi jako dobar otac i ja nemam nikakav problem sa tim da ja napišem jedan papir na kojem ću ja vas da podržim da vi dobijete nemački pasoš. Jer mislim da ste to zaslužili. Ja sam bio zahvalan i na tome i rekao sam gospođi da joj se mnogo zahvaljujem. 4 meseca sam čekao. Znači 4 meseca sam čekao gde su oni mene obavestili da ja dođem u Landratsamt i da preuzmem nemački pasoš. Bio sam mnogo sretan, ljudi, mnogo sretan sam bio i kao što sam i rekao, to se desilo odmah nedelju dana pošto sam izvadio moj Aufenthalt. Rekao, nema veze, ovde sam bacio koliko, 67 eura, sad ćemo da imamo koliko će ovo da košta. Ja čak što više nisam razmišljao o tome da ja imam u stvari listu ovde i onda kad sam došao tamo, naravno, dignite ruku, zakunete se da nećete ići protiv države i sve to tako kako ide. Zatim je dala jedan papir. To se meni desilo, to se možda vama neće desiti. A zašto? Zato što su dobili nekoliko novih terorističkih organizacija u zadnjih puta kada sam ja bio. Inače, svaki put kada idete tamo na prvi razgovor, pa pre prvog razgovora idete na konsultacije, ja sam bio na konsultacije i na razgovoru, svaki put sam morao da popunim jedno 10 listova sa obe strane da ja nisam ni u jednoj terorističkoj organizaciji. Ljudi, to pitanja su malo zeznuta jer niste sigurni kako da odgovorite, ni sa da, ni sa ne. Naravno, niko ne sme da vam pomogne tamo, morate to sami da provalite. Jednostavno, sve zaokružite sa ne, ali sve ne. Znači, to je jako bitno. Druga stvar je da vas pitaju ponovo, još jednom. Da li ste se oženili umeđu vremenu? Da li ste dobili još neko dete umeđu vremenu? Da li ste promenili vaš posao umeđu vremenu? Što je sasvim normalna stvar, ljudi. Vi odgovorite iskreno, ništa vam se neće desiti, jer oni su već pripremili papir da vi potpišete i da dobijete nemački pasoš, tako da nemojte da brinete, ali ove informacije moraju da se ubace u sistem, oni to žele, oni žele da vide da ih vi niste slagali, znači da je to sve po PS-u. I zatim, traže od vas da platite 255 eura, ja sam platio 255 eura, 23.10.2025. I to izgleda otprilike ovako. Dobijate ovako jedan papir gde vam čestitaju, zahvaljuju vam se kao plaketica i naravno ovde je potpis gradonačelnika. Der bayerische Stadtminister des Inneren für Sport und Integration. Čestitku, jel? Njegov potpis, kako već, ništa bitno, mislim, to je sve birokratija, jel tako, to je sve ono površno. Ali to dobijete, papiri su dosta debeli i kvalitetni, tako da se ono osjeti da je kao nešto bitno. I Merkblatt za Mehrstädter, jer ja imam 2 pasoša. I onda tu piše šta sve možete, šta ne možete, na šta da obratite pažnju, kod putovanja, koliko pasoša da nosite, kako da se ponašate, šta da radite, bla bla bla. I onda sam dobio Einbürgerungsurkunde. To ti je kao rodni list kod nas, ali ovde naravno nije rodni list, ali tako nešto u tom fazonu, jer sad sam Nemac. To ne mogu da vam pokažem, imam previše informacija stvarno, ali ove informacije koje su bitne meni, ja ću to da zamutim, to nećete moći da vidite. U svakom slučaju dobijete to, ovo je jako bitno.
I ljudi moji, kad završite sve ovo, onda imate dvojno državljanstvo. I onda možete da uživate da putujete svetom. Pazite, ako se odselite u neku drugu zemlju, pa to vam je automatski 10 dokumenta manje, zbog samo jednog pasoša. Verujte mi, ovo će vam mnogo olakšati život. Kada putujete, kada otvore, kada vide nemački pasoš, velika razlika. Tako da hvala vam još jednom što ste bili u ovoj epizodi zajedno sa mnom. Nadam se da sam vam dao dovoljno informacija. Sva pitanja koja imate, molim vas, u koment sekciju dole. Bacite like, bacite subscribe, kliknite na to zvonce za svaki novi video koji bude izašao i bacite pogled na moje shorts videe. Biću vam veoma zahvalna ako ih malo raširite da se čuje za mene. I kao što sam i rekao, vidimo se u sledećoj epizodi.